Te da ga bacimo tamo. Odlično se vidi. Ajde, beži. Ajde, oklida se. Odlično se vidi. A pazi i to i njemu. Bolje vidi. I bolje i on vidi. Kaži ti ja lajkam. Ajde, kliknemo u treću. A? Dođi vam. Dođi. Radi telefon. Vučko. Stani. Stani da te namesti, dođi. Stani. Stani da ti namesti. Hoćemo ovu. Aha, može. Ajde, beži. Beži, brzo beži. Brzo Alsi lighting. Shining disco balls. A? Izvini, možeš uvijek da staviš bez audio. Dođi vamo da te vidim. Dođi. Dođi da vidim kako izgledaš. Ja, što si lep. Vučko, sedi. Ajde, sedi brzo. Vidiš, cijelo gori, jel? Jurika, brzo! Dođi, Vučko. Dođi. A? Pazi, poprilično smo daleko, a odlično se vidi. Aha, sad vidim. Ovo je za baka Smilju hit. Jeste? Oduševit će se. Mislim. Gasi. Ajde, znate što je mnogo hladno.